Evo. Ajde. Nešto. Miro Egelja, Simić, Radosavljević, Vujinović, nemam stično, Vujinović 3, 1, 2, 3, Zorica 4, tako? Belobrik. To je četvora. Čekaj, vas koliko to uzete zajedno, pa podajemo. 3. Kako 12? Ljubica 12. Piće Dulovski dobiša. Jelena Lupa. Ljubica Radovčić. Jelena Radosavljević. Ona je uzela. Znači taj od na ove 3. 3 puta 3, 12. Volimo se ljubadu. Koje si rekao? 3 smo mi. Aha, 3. Jelena Radosavljević. Da uzmemo zajedno. Treba 1000. Lepo, broj polako. Ne žuri se, nemoj da... 2 puta da boli. Ako nema 1000. Evo 10 pa vi smo... Vi, bra, ajde ne vjerite. Hvala. Koliko da dam? Ajde da ne smetnim. Ajde. Ti, Jelena je sam. Ajde. S njom idem zajedno. Polako. Znači me čekaš? Pa ne vidite ništa. Samo sve trpajte, ovdje ja se... Već se ne ponaša lepo nikog. To tako. Kako si kako sam spremila. Evo, kome sad? Rok i Irjana. Nada, Andrić i Simić Martin. Polako. Broj mi dalje. Ništa, čekam pare. A da ne bude neko da uzme duplo. To se dešava, znate koliko puta. A da. Ja sam isto došao za pare, samo nikako da mi date. Daću ti džoku, ajde vrši. A ja? Pa to ćete svi vi da dobijete, samo postepeno, polako, doći će do toga. Sram da vas bude. Oći. Bolje da nije. Evo, kome sad? Rok i Irjana. Nada, Andrić i Simić Martin. Polako. Broj mi dalje. Ništa, čekam pare. A da ne bude neko da uzme duplo. To se dešava, znate koliko puta. A da. Ja sam isto došao za pare, samo nikako da mi date. Daću ti džoku, ajde vrši. A ja? Pa to ćete svi vi da dobijete, samo postepeno, polako, doći će do toga.